Poštovani moji mali, a veliki, drago nam je što ste ponovo s nama u studiju Radio Televizije Zenica, sa mnom i sa mojim malim drugom Elijem, i danas je sa mnom tu moj drug SpongeBob. Proširujemo ovo naše veselo carstvo, a s nama su danas putem našeg linka u svojim toplim kutkovima, domovima, Ejna, Sana i Asja. Ejna, ja vidim kod tebe jedno veselo društvo, je li tako? Da. Imaš i ti svog druga Elija, a vidim i tamo SpongeBoba, je li to ovaj iznenađenje za mene? Jesam. Jao, divno si aranžirala svoj kutak iz kojeg ćeš da nam se javiš. Ko se potrudio to? Je li neko posebno, možda mama da se potrudila? Ili si sama? Jao, vidim ja tamo i divnih knjiga na policama i iz svijeta. Bravo, divno. Znači, knjige se još čitaju, je li tako? Da. Da. Imamo jednu drugaricu koja nosi jedno posebno lijepo ime. Zove se kao naša jedna divna rijeka, je li tako, Sano? Jeste. Sana, je li to stvarno naša jedna bosanska rijeka, bosansko-hercegovačka? Je. Znaš li možda gdje protiče Sana, slučajno? Da. Gdje protiče Sana, reci nam, Sano. U Sanskom mostu. Bravo! Divno! Jesi otišla možda nekad u posjetu tamo u Sanski most? Da vidiš kako je Sana divna rijeka. Odnosno, sve krajiške rijeke su posebno divne. Jesi čula možda i za Unu? Da. Ima tamo i neka djevojka sa Une, da. Una i Sana, to su dvije najbolje drugarice krajiške. S nama je i Asja. Asja, jesi tu? Da. Jel nas čuješ dobro? Da. De nam reci, je li ti drago što si s nama ovako u studiju putem ovog linka? Da. Moram da te pitam, Asja, ti si prvi razred, jel de? Jesam. Kako ti se zove učiteljica da kažeš meni, mom drugu Eliju i SpongeBobu danas? Azra. Azra učiteljica, jao, jao, ta Azra, jel ima, ja mislim da ima plavu kosu, jeli? Pa, ne znam baš, ja mislim da ima smeđu. A smeđu, joj, možda se ofarbala dok je ova korona kod nas. Dobro, Ejna, de mi reci kako si provela ovo vrijeme u ovoj izolaciji. Morali smo da budemo odvojeni od drugara. Jesi se uspjela malo igrati i družiti sa svojim drugarima putem možda online ovih mobilnih mreža i ostalo? Sad pričam ovako s novom Merijem. Aha, imaš neku posebnu drugaricu, mnogo dragu? Da. Kako se zove, mogu li znati? Merijem. Joj, divno. Sano, imaš ti nekog posebnog, mislim, u svom životu ovako, posebno s kim se voliš da dopisuješ, da se javljaš, nekog druga, drugaricu, možda rođaka, prijatelja? Da. Aha, ali ja moram Sano tebe nešto posebno da pitam. Ja znam od tvojih drugara da si ti nama nešto spremila posebno. Spremila si jednu posebnu pjesmu za ovu našu koronu. Da napravimo jedan mali korona party, može li? Može. Ajde, daj nam tu pjesmicu da čujemo. Može? Može. Jel to tvoji ruku djelo? Jesi to sama napisala? Nisam, neko mi je to poslala učiteljica. Divno, želim da čujem šta ti je učiteljica poslala u Saninoj interpretaciji. Dragi mali, a veliki, samo za vas, Sana. Kolo moja školice, nemoj biti tužna. Nestat će koronice, tog virusa ružna. Opet ćemo sjediti u klupama učiti. Po dvorištu trčati i na časi pjevati. Svi su sada kočiće, maskice se navlače, patice nam plaću, e baš ne znam šta. Kolo moja školice, nemoj biti tužna, dosta izolacije i covida ružna.
Evo sad će mi jaći smaj, pa ćeš dobiti sunčev šaj. Pitalice maleni, prekrićeti holove. Bravo! Može li aplauze ovdje u studiju za našu drugaricu? Svaka čast! Asija! Hvala! Hvala i tebi! Asija, a mogu li ja tebe nešto da pitam? Da li ti možda voliš da crtaš? Voliš neke posebne igračke? Voliš još da se igraš sa nekim igračkama, nekim lutkicama ili nešto? Pa da. Imaš li neke lutkice mnogo? Voliš li ti ove LOL lutkice? Kažu da su danas mnogo popularne. Ima neka diva posebna, ovako jedna diva. Ima veliku mašnu na glavi. Pa nema baš tu lutkice, ali imam previše njih. Aha, a koju posebno ovako voliš? Znaš li o nekoj ime posebno koju voliš? Ima. Ma možeš li nam reći njeno ime da je upoznamo? Znam, da. Hoćeš nam reći, ima li neko ime ta tvoja lutkica? Ima. Pa hoćeš nam reći? Da, Nina. Nina, divno! E, drugari moji, vi ste sa mnom u studiju ovdje i zbog razloga jednog, da ja vidim kako vi znate neke naše stare bosanske pojmove, pa ćemo malo vas pitati i neke zagonetke, može li? Da. Ja da. I moj drug Eli, a danas i moj drug SpongeBob tu je. Mogu vas nešto da vas pitam, a da mi probate odgovoriti? Može? Može, da. Ejna, šta misliš, šta bi bio hastal? Jesi čula nekad za hastal? Hastal je sto. Jeste, bravo Ejna! Hastal je stari naziv za sto. A mogu li ja tebe, Ejna, da pitam kakav je to divni stari predmet kod tebe gore na ormariću, na pultu, na... Ima nek... daj nam reci šta je to, reci nam. Moj ibrik. Aha, zašto je služio ibrik, možeš li mi reći? Da se toči voda. Voda, pa da se peru ruke, nekad se i uzima on, abdest tako putem ibrika, zato što u starim bosanskim kućama nekad nisu bile česme kao danas, je li tako? Da. E, super, kad smo već kod toga, Sano, taj ibrik nam služi da odemo na rijeku Sanu, uzmemo u njega vode i šta onda možemo s njim da uradimo još, da operemo lice, je li? Možemo, daj to. Jesi ti imala priliku da vidiš ibrik ikad? Da. Jesi li ga možda držala u ruci? Ne. Aha. Dobro, a kad smo već kod ibrika, znaš li možda šta je leđen? Da. Šta je leđen? Leđen je kao neka velika zdjela. Jeste, zdjela, posuda, kao danas lavor. Pa znači, i brikom zahvatimo vode, a u leđenu operemo ruke. E tako su nekad stari držali ovu higijenu, ovu pravu higijenu, zdravu higijenu. A de mi reci, kad smo već kod i brika i leđena, imaju i neke stare pjesme koje govore i o i bricima i leđenu. Kako se zovu naše stare pjesme? Sano. Ne znam. One bosanske pjesme, posebno Ilahije. Dobro, Ilahije su, da. Ilahije su stare pjesme vjerske prirode. Ali one sevda... Sevdalinke. E, Asija, jesi ti imala priliku da čuješ nekad za sevdalinke? Ne, pa ne mogu mali drugari slušat sevdalinke, oni samo slušaju uspavanke, jel? Pjeva li tebi mama kad uspavanku, recimo kad kreneš na spavanje, a kad ne možeš da zaspiš, kad se nisi dovoljno izigrala? Da. Da. Ejna, je li tebi mama nekad pjevala uspavanke? Da. Ozbiljno, znaš li možda neku uspavanku? Znam. Pa može li neka uspavanka da nam malo, kad ne moraš cijelo, ako se ne možeš da sjetiš, ali eto makar malo, ali nećemo mi zaspati u studiju, nećemo. Ja i moj drugeli. Ne mogu se onda se sjetiti kako počinješ.
A, dobro, nema veze. E, drugari, a mogu li vas još pitati neki stari pojam? Može? Da. Da. Asija? Malo. Jesi ti čula, recimo, za neko staro bosansko jelo, ovako, pitaću te, recimo, jesi li čula za hurmašicu? Pa to sam čula. Hurmašica, šta bi bila hurmašica? Možeš li da mi se sjetiš? Šta je hurmašica? To je jedan kolač. Kolač, bravo! Je li mnogo sladak taj kolač, hurmašica? Pa ne znam, mama, meni nije. A, divno, svaka čast. Meni je taj kolač mnogo sladak zato što se poljeva agdom. A i kad male bebe hoće da prohodaju, pravi se na hurmašici. Znaš li možda, ej, na šta se pravi? To se zove hodalica. E, drugari moja, može li jedna za vas zagonetka? Može li? Može. Može. Jeste spremni? Da. Sigurno? Da. E, kaže moja zagonetka ovako. Ejna, za tebe. Ima brke, a djed nije. Mlijeko pije, dijete nije. Maca. O, kako si odmah znala da je maca, jao. Bravo, Ejna, divno, sviđa mi se ta brzina odgovora. Dobro, može li sad jedno pitanje za Sanu jedna zagonetka, može? Može. Spremna, Sano? Da. Sigurno? Da. 100%? 100%. E, dobro, da vidimo. Kaže ova naša zagonetka. Ti si, Sano, jel' treći razred? Da. E, sigurno, dobro. Kaže ovako. Iz visine gusto pada. Nikad padom ne nastrada. A kad toplo sunce svane, rastopi se i nestane. Snijeg. Bravo! Aplauz za vas! Danas ste mi spremni, pravo, divno. Asija, može li jedno pitanje i za tebe, zagonetka? Da. Kaže ova zagonetka ovako. Voli kruške, voli med. Kao djeca sladoled. On pred zimu ključa stan i spava zimski san. Medo. Bravo, pa bravo, Asija. Jao, jeste vi spremni danas? Jao, pa morat ću da nastavim ovo. Morat ću još nešto da vas pitam. Vidim da ste mi pravo raspoložene. Divne ste mi. Danas u studiju sve tačni odgovori. Mada ovdje nema pogrešnih odgovora. Kod mene je li, ja nema. Kad nas pratiš našu emisiju, mali drugari, ako ne znaju, ja ih navedem pa se zajedno dogovorimo koji je odgovor tačan. E, dobro, ajde pitaću vas onda još nešto. Znate li šta je japrak? Znam. Šta je japrak? Sarma. Ko je rekao to? Asija. Bravo, Asija! Japrak nije baš potpuno sarma kao ona sarma koja se pravi od kupusa. Aha, Ejna, znaš li Ejna? Ne. Znaš li, Ejna, šta je japrak? Mislim, od čega se pravi isto kao da. Sarma? Japrak je sarma od listova i drugog. Jeste, vinove loze. Jeste. Bravo, drugari moji. Ja vam se zaista zahvaljujem što ste bili s nama u studiju Radio Televizije Zenica, što ste se družili, što ste bili ovako aktivni, što ste znali sve odgovore, a morat ću smisliti malo bolja pitanja. Izgleda da ste mi se već putem emisije počeli dobro da spremate. Ja vas pozdravljam u vašim domovima, želim vam veselo djetinjstvo i da nas pratite, a nadam se da se vidimo ponovo nekom novom prilikom. Važi? Važi. Ajde, i na nekom brzo. Pozdravljam vas sve velikim pozdravom i vidimo se. A vama, mali, a veliki drugari kraj TV ekrana, želim da nas nastavite gledati u programu Radio Televizije Zenica i nadam se da ćemo biti iz emisije u emisiju sve bolji i bolji. Hvala vam.